Došao sam da vam ispričam najuzbudljiviju priču. Život Isusa Hrista. Ali ja neću govoriti o jeftičavom Isusu, od koga je poludelo ljudsko društvo, napravilo najveću kurvu ikada i čiji leš perverzno bucaraju po sramnim krstovima. Govorit ću vam o Kustovu, najslobodnijem i najsavremenijem čoveku od svih, koji je pre izabrao da bude masakriran, nego da živ trune sa ostalim. Govorit ću vam o onakvom čoveku kako i svi mi želimo da budemo. Ja i vi. Isus je ovdje, povikaše bogohulnom sinu. Isus je ovdje, povikaše ilegalni imigranti i cigani. Isus je ovdje, povikaše homoseksualci i prostitutke. Isus je ovdje, povikaše siročad. Isus je ovdje, povikaše revolucionari i teroristi. Isus je ovdje, povikaše izbjeglice, nezaposleni i beskućnici. Isus je ovdje, povikaše robijaši i progonjeni. Isus je ovdje, povikaše zlostavljani i besni. Isus je ovdje, povikaše očajnici. Isus je ovdje, povikaše majke koje vrište u Bosni, Libiji i Iraku. Isus je ovdje, povikaše skitnici i klošari. Isus je ovdje, povikaše narkomani i izgnanici. Isus je ovdje. Isus je ovdje. Trebamo ga. I svi su potrčali vukući sa sobom bolesne i bogalje ka Isusu. Ne praviti sebi idole. Rečeno vam je, volite svoje bližnje i mrzite neprijatelje. Ali ja vam kažem, budite dobri prema svima. Volite one koji vas mrze i sude vam, tako da i slepi to mogu vidjeti. Zakonodavci su vam rekli, ne zaklini se krivo. Ali ja vam kažem, ne zaklini se ni u što. Ni u nebo, ni u zemlju, ni u Boga. Da je, da, ne, ne. Sve ostalo je prevarantsko grbljanje. Rečeno vam je, ne ubij osim u ratu. Ali ja vam kažem, oni koji započinju ratove ili u njima učestvuju, već su mrtvi. Ne odupiri se mržnju. Ako te neko udari, ne uzvraćaj. Ako ti neko skine kaput, daj mu svoju jaku. Ako te neko tera da sa njime pešačiš kilometar, otpešači dva. I ne čini drugim ono što ne želiš da drugi čine tebe. Jer ako volimo samo one koji vole nas, u čemu je nagrada? Zar i zli način mislim? Ako smo samo dobri prema onima koji su dobri prema nama, u čemu je nagrada? Ako samo slušamo one koji slušaju nas, u čemu je nagrada? Zar egoisti i profiteri to isto ne radi? Ako samo dajemo onima za koje smo sigurni da će dati nama, u čemu je nagrada? Zar i sebični to isto ne radi? Ne. Budite dobri prema svima i poklanjajte bez nade da će vam se raditi. Ne sudite i neće vam biti suđeno. Oprostite i bit će vam oprošteno. Svet se danas ne meri vrlinom, već time ko je učinio manje zloda. Zašto vi gledate trn u oku svoga brata, a brvnu u sopstvenom oku ne vidite? Kako možete da kažete svome bratu, daj mi da ti izvadim trn iz oka? Licemerje.
izvadite prvo trnje iz sopstvenih očiju. Ko želi da me prati? Mora da prekine sa dosadašnjim načinom života. Ne sme da veruje ni u šta, osim u istinu koju ja izgovaram. Poneće dobrovoljno krst znanja i pratit će. Vojnik sam, Isuse, i želim da te pratim. Šta želiš da uradim? Skini svoju uniformu i baci je. Onda pođi za mnom. Bogat sam, Isuse, i želim da te pratim gde god budeš išao. Šta želiš da uradim? Podeli sve što imaš onima koji nemaju ništa. Onda me prati. Ne mogu te, Isuse. Lakše je kamilju dlaku provući kroz iglene uši nego bogatašu ući u carstvo nebesko. Ne možete služiti dva gospodara. Ne možete služiti i istini i sopstvenom imetku. Ne sakupljajte zlato i srebro i zemljeno hlapu. Bez puno odeće, rezervu i prtljaga. Ne treba da brinete o svome životu, o tome šta ćete jesti i piti. Šta je potrebno razdelit ćete među sobom. Ptica se budi svakoga dana i Gospod brine da ima da jede i pije. Zašto mislite da ste vi manje vredni? Ne treba da brinete o svome telu, o tome šta ćete obući. Pogledajte kako cveće raste u polju i ja vam kažem. Niti jedan milioner sa svim svojim bogatstvom nije obučen kao jedan cvet. Pre svega treba da mislite o ljubavi. Odmah, sada, ovog trenutka. I vidjet ćete da ni za to nema dovoljno vremena. Jer vaša je duša više od onog što pojedete. Jer vaše je telo više od onog što obučete. Tvoj sam brat, Isuse. Ovde su i tvoja majka i tvoj otac. Žele da razgovaraju sa tobom. Želimo da te vidimo, ali ne možemo da se probijemo kroz gomilu. Ko je moja majka? I ko su moja braća? Pogledaj! Moje sestre, moja braća i moja majka. Jer samo oni koji čuju moje reči i razumeju ih su moje sestre, moja braća i moja majka. Blagoslovena je utroba koja te je nosila. Da, ali su još blagosloveni oni koji čuju moje reči i žive u skladu sa njima. Poljubi našu decu, Isuse, a zatim poljubi i nas. Pustite decu da prođu. I zapamtite, ako ne postanete čista srca kao deca, bez sumničavosti i zadnjih misli, nikada nećete razumeti moje reči. Umesto toga vi od dece pravite verne kopije sopstvenih strahova i mržnje. Mnogi će vas mrzeti zbog mene. Smejaće vam se. Podrugivaće vam se. Pljuvaće vas. Tući će vas. Hapsiće vas. Zlostavljaće vas. Sudiće vam. I ubijaće vas. Ne plašite se onih koji ubijaju telo. Oni ne mogu da dodirnu vaše goruće srce. Šta vam je rečeno u mraku, izgovarajte na svetlost. Šta vam je šaputano, vičite sa krovova. Jer ništa nije skriveno što se neće otkriti, ni tajna koja se neće doznati. Idite među ljude i govorite, vreme je, oslobodite zatvorenike, izbavite mučenje, učinite da slepi progledaju, vaskrsnite mrtve među vama. Izgonite obmane iz čovečanstva. Ko štedi svoj život, izgubit će ga. Ko se ne boji istine i živi u skladu sa njom, nikada neće umreti. Jer čak i kada premine, i dalje će živjeti. Ljubav će mu dati večni život. A nema veće ljubavi niko do onaj koji dušu svoju položi za prijatelje svoje.
I znajte, vi koji sada plačete, bit ćete srećni, jer ćete se smejati. Siromašni će biti srećni, jer bit će im dat život, ali teško vam obogati. Svaki beskućnik i svaka prostitutka bolji su od vas. Teško vama koji se danas smejete jer ćete plakati. Teško vama koji danas živite u blagostanju jer osjetit ćete glad. A vi koji me slušate, govorim vam, volite svog bližnje kao sebe samo. Ko ima dve košulje, neka jednu poklonim onom ko nema ni jednu. Ko ima da jede, neka učini isto. Dajte onima koji traže, ne tražite ništa za uzvrat. A onda, kada učinite dobro delo, nemojte da izigravate žrtve kao licemere. Ko javno izvrši milostinju, taj je svoju platu već primio. Ako ste izvršili dobro delo iz ubeđenja, nemojte da krivite lica i da izigravate žrtve. Ne. Budite radosni i nasmijeni, da čak i vi zaboravite da ste podneli žrtvu. Pogledajte onu ženu koja je skinula svoju maramu i vezala starici. Ona je učinila više od svih bogatih darodavaca, jer oni daju od svoga viška, a ona od svoje sirotinje. Isuse, Isuse, sveštenik sam i pozivam te u svoj dom na večeru.
Tamo će pored sveštenstva biti i političari i najučeniji ljudi. Želimo da čujemo tvoje reči. Hoćemo, prijatelji. Sveštenik je bio dobar da nas pozove na večer. Sada kada smo stigli, uzmite, jedite i pijte šta vam je poslužilo. Zašto ste odmah počeli da jedete ne pomolivši se pre toga? Zašto si ovde doveo celu svoju komunu? Vidim si da jedeš i piješ u svim prilikama. Zašto nikad ne postiš? Svinje jedne, propovednici i njihovi sledbenici žive u odricanju. Često poste i ulaze u crkvu sa molitvom. Zašto nikad nisi viđen da se moliš? Zašto si me zvao ako ne želiš da i drugi jedu i piju? Vi sveštenici se borite oko najboljih mesta za trpezu, a uznemiravate se oko manira siromašnih koji jedu i piju jer su gladni i želni. Nazivate ih proždrljivcima i pijanicama, kao što si mene nazvao proždrljivcima i pijanicama. Ali vi jedete i onda kada niste gladni i želni. Teško vama, sveštenici. Vi ste za sebe obezbedili najbolje mesto u crkvi da bi svi mogli da vas gledaju. I nije vas sram da vam javno ljube ruke i nazivaju svetim očevima. Zašto bi neko vama ljubio ruku? Zašto ste vi sveti? I čiji ste vi očevi? Očevi vojnika čije ste puške blagosiljali u moje ime. Očevi Boveda. Očevi majki koje vrište u Bosni, u Libiji, u Iraku. Očevi udovica. Očevi siročevi. Vi ste prekršili zakone. Božje zakone. Vi jadni ludaci. Prelazite mora i okeane da biste preobratili jednog vernika, a onda kada ga pronađete, pretvorite veru u nešto gore od bordela. Sveštenici. Vi se bavite čišćenjem spoljašnjeg, a unutra ste truli i zagađeni gordošću i zlobom. A zar nije onaj koji je stvorio spoljašnje, stvorio i unutrašnje? Zato morate prvo sebe očistiti iznutra, tek onda ćete sve vidjeti čisto. Uvredio si nas tako bezobraznim rečima. Mi, političari, ovo nećemo trpeti. Teško vama, političari. Natovarili ste na ljude neverovatno ograničenje. A ta ista ograničenja vas nimalo ne dotiču. Teško vama, političari. Ubice. Podigli ste divne spomenike. Uneli ih u crkvu i kanonizovali. A upravo ste vi te ljude i oterali u grobu. Teško vam, političari, vi istinski kriminalci. Oduzeli ste ljudima svaku mogućnost da saznaju istinu, a ono koji uzvikuje reči istine, udarate po licu. Teško vam, političari, i sveštenici, slogani koji izgovarate samo su obične ljudske fraze. A vi, učenjaci, intelektualci, da ste barem vrući. Ili da ste barem hladni. Ali vi ste mlaki. I pljujem na vas. Ko si ti? Ko ti je platio da sve ovo radiš? Ko ti daje pravo da sve ovo kažeš? Daj nam znak ili čudo da pokažeš da si spasitelj. Znaci i čuda trebaju slabovnima i zlima. I neću dati ni jedan znak, ni čudo, osim poziva koji upućuje čovečanstvo. Pogledaj, Isuse, šta smo sakupili i sagradili. Pogledaj velike crkve, ogromne mostove, staklene zgrade banaka, ogromne fabričke hale, spomenike i blještave trgove. Pogledaj te palate u kojima žive biznismeni i sveštenici, sa njihovim avionima i automobilima. Pogledaj se u tu tehnologiju, Isuse. Pogledaj koliko smo investirali.
od tog đubreta nikad neće nastati crkva. Crkvu čine živi ljudi. Kada dođe sudnji dan, ni kamen na kamenu neće ostati. Ni kamen na kamenu ne sme da ostane. Napusti ovo mesto, Isuse. Ljudi kojima govoriš te ne razumeju. Političari, sveštenici i učenjaci te mrze i podgovaraju narod protiv tebe. Nikada ti nećemo oprostiti što si govorio istinu. A šta ti možeš da uradiš da nas zaustaviš? Mi imamo vojsku, policiju, suzavce i mašinke. Ne mogu da odem dok nepismeni ne budu sposobni da čuju i razumiju. Ja borim sa osjećanjem za njih. Ovih dana oni će razumeti moje reči i živeti u skladu sa njima. Zar nisam već rekao da onaj koji nije plašljivac i živi u skladu sa istinom koju ja izgovaram i posle smrti on nastavit će da živi. Ja sam se rodio kao svetlost, da niko ko čuje moje reči ne bi ostao u tamu. Ja želim da vam dam život. Ja nisam došao da sudim zlu, ali oni koji ne čuju moje reči, staće pred svog sudima. Istina koju izgovaram će mi suditi. Ja znam da moje reči znače večni život i plakat ćete skrhani bolom kada me budete ubili. Zašto želite da me ubijete? Mi smo čuvari istine i zakona. I jedina istina je ona koju mi kažemo. I jedini zakon je nedodirljivost privatne svojine. Traženi Isus Hrist, tereti se sa zaviđenje masa, anarhističke tendencije i zavru protiv državnog autoriteta. Bitne karakteristike, ožiljci po šakama i stopalima. Zanimanje, radnik, nacionalnost, nevrni, predstavlja se imenima. Sin čoveči, poslanik mira, svetlost sveta, spasitelj. Traženi nema stalno prebivalište. Takođe, nema bogatih prijatelja i često vreme provodi u siromašnim kvartovima. Njegovo društvo su bogohulnici, ilegalni emigranti, cigani, homoseksualci, prostitutke, siroča, teroristi, revolucionari, izbjeglice, majke koje vrište u Bosni, Libiji i Iraku, narkomani, skitnice i prognani. Moguće je da nema roditelja. Možda mu je majka kurva, možda mu je otac robijaš ili na ilegalnom radu u inostranstvu. Traženi ne pripada političkim partijama, takođe ne pripada ni društvenim grupama. Na partijskim sastancima i konvencijama nećete naći njega. On odbija slogane i manifeste. Takođe ne pripada ni jednoj crkvi. Nije ni pravoslavac, ni musliman, ni katolik. Nije ni crnac, ni kinez, ni jevrej. I nikada ne nosi uniform. Traženi širi utopijske ideje i mora se smatrati kao ozbiljan uzurpator. Sve korisne informacije koje bi dovele do njegovog hapšenja dostaviti najbližoj policijskoj stanici. Mene traži policija. Mene traži policija jer sam govorio ljudima da poredak sveta kakav danas poznajemo mora da nestane. Poredak koji dozvoljava sveštenicima da osvećuju vojnike koji ubijaju u Bosni, u Libiji, u Iraku. Ja nisam zvanični crkveni Isus. Isus koga su prihvatili političari, policija, vojska, sudije, dželati, tajkuni, bankari, crkveni šefovi i ostali predstavnici moći. Ja nisam vaš superstar koji izvodi predstavu na krstu i koga vi ošamarite kada izađe iz svoje uloge.
i koji zbog toga ne može da vam kaže dosta mi je vaših raskošnih povorki i rituala. Vaša okazivanja su mi odvratna. Ona smrde na spaljeno ljudsko meso. Ne mogu više da podnosim vaša sveta slavlje i praznike. Možete da se molite koliko hoćete, ja neću da vas slušam. Ne mogu više da podnosim to. Ja nisam podupirač vašeg mira i bezbednosti. Mira i bezbednosti koje ste stekli suzavcima i penjicima. Nisam ni garant uspeha, ni čuvar bankovnih računa i imovina. Ja sam beskućnik koji pravi probleme gdje god se pojavi. Ja sam hipi, terorista, kibucnik. Ja sam agitat, onaj koji poziva na dela. Ja sam brisan. Ja želim da oslobodim zatvorenike. Ja želim da slepi progledim. Ja želim da izbavim mučenike. Ja želim da vas preobratim u živo ljudsko biće. Besmrtnike. I ne očajavajte kad vas tu, kad vam se smeju, kad vas hapsu, kad vam sudu. I prema meni će postupati tako. Smejat će mi se, tući će mi, hapsit će mi, sudit će mi i razapet će mi na prst. Više od toga ne mogu. Gospode, zašto si mi ostavio? Isus je ubijen sa još dva lopova. Egzekucija je izvršena po najvišim svetskim standardima. Ne ostavljaj me! Ja ne mogu da umrem! Zar ne vidiš da ne mogu da umrem? Zar moja smrt nije imala nikakvog značenja? Gospode, moram da znam. Daj mi snage da umrem. Daj značenje moje smrti. Ako moram da umrem sada, učini barem da ljudi urade ono što se od mene traži. Hoće li ljudi razumeti zašto moram sada umreti? Zašto umirem već 2000 godina i nastavljam da umirem svakoga trena? Gospode, ako moram da umrem, učini barem neka razumiju zašto sam da. Onda više neću patiti. Onda više neću lamentirati. Onda će mi biti lako da umrem. Kad sve bude ispunjeno. Isus je ovde, povikaše bogohulnici. Isus je ovde, povikaše ilegalni imigranti i cigani. Isus je ovde, povikaše homoseksualci i prostitutke. Isus je ovde, povikaše siročan. Isus je ovde, povikaše revolucionari i teroristi. Isus je ovde, povikaše izbjeglice, nezaposleni i beskućnici. Isus je ovde, povikaše robijaši i progonjeni.
Isus je ovde, povikaše zlostavljani i besni. Isus je ovde, povikaše očajnici. Isus je ovde, povikaše majke koje vrište u Bosni, Libiji i Iraku. Isus je ovde, povikaše skitnici i klošari. Isus je ovde, povikaše narkomani i izgnanici. Isus je ovde. Isus je ovde. Trebamo ga. I svi su potrčali vukući sa sobom bolesne i bogalje ka Isusu.